Чувало. Ти час маску, веште на лазена. Ні, то дигло м'яко, не обере дигло. Ай, без, мити. Ай, без. Ти лоше глуми. Онай се зведено се вапиш, ти тебе оставио. А си реко? О се вапиш, се што те оставио. Си реко? О се вапиш, се што те оставио. Значи скинуо е терет са леđа, што тебе што те оставио. Ти веруваш у Бога и ти си почнеш. Да, ја верувам. Ја верувам. Ти што си изговорила за него, оде тоа пас маслом појао неби. Одмах ти кажам, одмах ти. А за тоа што сам држала твоју страну, што сам чута. А сад си проговорио. Моли, за тоа што ме вредиш прва. Мрз бре, срам те било. Срам те било. Дупелису је. Смрад је. Да. Срам те било. Марко, да ми причаш. Уђи, ја. Марко. Molim. Hoće me sačekaš? Najlakše na tebi. A to je razlog da ti sad vređaš pred kraj nekoga. Koliko god da si se iznervirao, ne razumem. Ajde, bre, ni riječ jedni govorim. Da, zašto bi ti bilo kome rekao i smrade bilo šta, ne razumem. Zato što mi u crveno udarilo, shvataš, eto zašto. Eto zašto. Dobro, razumem te da je to udarilo. To će me sačekaš? Vođi. Razumem te, ali to nije razlog da ti vređaš bilo koga. Kažeš da imaš pomerio si se, nisi nikoga uvredio i kraj priče. Ne mogu, jedem se za jezik, sve vrijeme jedem se za jezik. Pa šta si jedeš, vrlo očigledno da je nikada nisi uvredio i reče jednu ružnu nisi rekao. Evo, sad sam je uvredio. Ja ne znam zašto tebe vređa. Znaš kad mi jasno nije zašto te vređa? Zato što je stoka. Rekla sam ti da ne pričaš tako. Ti čuš što ti pričam je? Pi. Eto zašto. Ti čuš što ti pričam je? Čujem. Drugo, nisi uvredio ni slađu, ni maju nikoga. Uslo si da ne vrište. Ne vidim razlog. Jebote. Moguće se nerviraš tako. Pa danas kažem, kajem se što sam bilo što je onog, rekao, neću se svađa, neće niko ništa više da govorim i ona dođe teletabis jedan ženski da mi gaže gnjido. Dođe teletabis jedan. Hoćeš da se smiriš? Hoćeš da se smiriš? Ne razumem jer... Ovo je željena reakcija koju je trebala da dobije. Znam, znam. Pa što radiš to? Zbog toga se iznervira što je dobila reakcija koju nije trebala da dobije. Ne znam. Što vređaš bilo koga, bre? Izgorio sam u momentu i... Ajde, bre. To je to. Ajde, mama, prošto. Sada ne, ovdje samo, gdje nikog nema, se zastanem dva minuta samo i to je to. Ovo je reakcija da može da ti kaže, eto, ti si to. Neka kaže sad. A pritom je za sve vreme, od kad je ušla, nisi uvredio ni jednom. Uvek si bio tu šta god je trebalo. Eto je sad, nek ima nek priča. Eto je sad, bar nek ima zašto da kaže. Eto, da sam povod, nek ima da kaže i to je to. Pošto ne treba to da radiš? Pošto vraćaš kontra reakciju? Znam da ne treba. Ti znaš da si ispravni, u čemu je problem? Znam da ne treba. Prijatno doviđenje, pitaš što me vređaš. Sam bio ja nešto nekorektan prema tebi, nisam. Ćao. A džaba? Žana? Šta džaba? Džaba. Zamisli kad bi se oko svakog ja opterećivala ko šta kaže. Ne kažem oko svakog. Ne kažem, uđeš ti s nekim verbalnom raspravom što ti pa neko krene to. Nego ničem izazvan. Ne znam što ti je rekao gnjido. Ne pogledam je. I ona kaže gnjido. Znači, to je poenta. Znači, ja to pričam. Dobro, ali nije poenta da ti sad uvrediš. Ok, ja pričam cijeli život. Sa normalnim ljudima možeš verbalno se raspraviš, s govnima moraš da pričaš na govnarski način da bi te razumijel. Ne moraš da se poistovećeš ti ni sa kim, veruj ti meni. Uopšte. Znači ne moraš da se poistovećeš slovima ni sa kim da bi nešto dokazao. A, gdje ga je? Gdje? Daj. Da. Ima još jedan.